I ti na svakom tom nastupu uspeš da napraviš onaj selfie, ili držiš tu tradiciju i dalje? E, pa sad malo slabije, jer se odjednom desila situacija da se ponavljaju, znaš, kad si već odradio selfie sa većinom DJ-eva, znaš, koji imam s Boris Brejčom tri puta. Dobro, znaš, čak imam, ali taj selfie u onom momentu malo počeo da me nervira iz prostog razloga što se toliko popularizovao, da se toliko ljudi nagura na bini da se slika u toj fotci. Nije to strašno, nego taj moment što se ne vidi izvođač. I onda se izgubi u masi. Pa da, izvođač bude jedan od 10 ljudi na bini. I onda ta slika, znaš, ti kad gledaš na Instagramu, mnogo je sitna, ti ne vidiš. Ali mislim, najbolja slika i dan danas na Dance Areni i Boris Brejča i ja. Boris Brejča bez maski, ja sami stojimo, odradili selfie, svi digli ruke iza, posle njegovog nastupa. Znači, znači to ti je najbolje, ne sad svi naguraju. Mislim, pazi, postale popularno. Taj selfie, kako ga ja nazovem, to je selfie-less, kao, jer za nesebično nije selfie kad slikaš ti samog sebe, ukloni, gde već kako to nastalo fora, ali ovo je, ja se slikam sa 20-30 hiljada ljudi za mene u masi. I to je kao selfless. I onda taj selfless prerasto u momenu da dosta tih ljudi bude na bini. I onda baš se onda izgubi se izvođač. Jednom je Faze iz Kodeksa, kad smo radili DJ Markija u KC gradu, digao ruku i prekrio Markija. A na svu sreću ja sam okinuo više fotki. Pa onda secka, brate, pomeraj mu ruku. I ja, znači opet, ajmo opet, pali Photoshopka. Sve. A čekaj, je li ti to na tajmer ili kako ti digneš na moronom pod 2-3 metra? Da, ali mislim, strava, ja nikako nisam voleo. Nisi uzimao ono Bluetooth, onaj okidač ili nešto? Imao sam i to u nekom momentu, ali ono, staviš ga na tajmer i on samo tak, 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 tak okida. Ali dobra stvar je što na primjer, koji ovi tvoji aparati imaju ovaj flip screen. Ja taj flip screen nikad nisam gotivio i onda kad sam ga odjednom stekao, kad sam uzao R5 i kao, jo, koliko je ovo korisno. I zapravo ja okrenem taj flip screen i vidim. Da, možeš da ukadriraš, da ti si pre na slepo morao da fotkaš. Sve na slepo bilo ranije, onda moraš se dogovoraš s lightmanom, a neki put te ujebu i za svetlo. Da, baš tebi ako ne pusti svetlo na bini i mrakača. To, ja moram da se dogovorim sa svima. Ali znaš kako ti idemo, pošto obično ima LED ekran, da LED ekran pusti belo svetlo. Samo da još dobiješ milina. Da, diffuz, belo, baš lepo, difuzno, a da ovi samo popale sve živo ovo žuto svetlo na masu. Na publiku. I to je taj neki najbolji moment. Mislim, dosta puta tu ode nešto kako ne treba, jer izvođač su nervozi, ti se dogovoriš sve s njim i on samo kao, thank you Serbia, i kao samo ode, razumeš, i ti kao, what the fuck, razumeš, ili se to desi ono, uglavnom su lupam, ako imam lup od 300 fotografija, od toga još jedno 200 nije uspelo, razumeš, ne uspeš ti svaki put, tako smo sa Sven Vatom na Low Festu isto pravili taj selfie, sve on hoće, oduševi si sve, i samo lightman ugasi nam svetlo. Znaš, iz koje mrakače sam ja čupao to, bukvalno rekonstruisao lica ljudima, ono, koliko sam, znači, i staokače sam sliku i pre i poslije, imam negde na Instagramu, moram mnogo se scrolluje, to je bilo pre 3-4 godine, znači, bukvalno vidiš sliku pre, koje, u stvari, vidiš normalno i kao, ako scrollujete desno, vidite sliku iz čega sam to uspeo da izvučem. Znači, pa kao... Živi bili novi aparati, može pa, se čupa iz R5-ice. Ali ovo je bilo PD Mark 4,